I pozdrav ljudi moji sa danas, ovaj putera što gutela, braću i sestre, što gutera, braću i sestre. Idemo još jedan klip, naravno dosta su mi YouTuberi prozivali su moje pesme i tako dalje. I dosta su pričali su brko neke gluposti koja je devojka me povedila ovo ono. Svi su nekako promešali, ja ću vam ispričati koja je devojka koja mi nanosila boli, koja je ova devojka koja je sakrivena, koja je na thumbnailu i tako dalje. To je Ariana Grande koja me prati u početku, sigurno zna da mi ona motivacija, da mi on pravac put, ja smislu života i tako dalje i većinom stvari. Naravno, lajkujte video ako želite da napravimo YouTube-sku dramu koju su me prozivali neki YouTuberi moje pesme, pa idemo mi nigde prozivamo njihove pesme, drugari moji. Sve to vi znate, to kada sam bio, da ne kažemo da je 3 mjeseca, kada nisam snimio još dugo, kada sam upao problemima i tako, tako nije tema to ovoga klipa i tako dalje. Mislim da možemo da krećemo, da vam ispričam koja je devojka koja meni provedila moje srce, moje osjećanje i tako dalje. Naravno, subscribe-ujte se na kanalu da mi podržavate ono ovom radu što radim i iskreno bolim kad pričate laži više, ono, hajde. Ajmo da krenemo, drugari moji, znači, Sandra je, koja me ona pobeđivala, znači, Sandra je bila štitinica u socijalnom radu, koja je čuvana na baba, nažalost je majka je ostavila, otec je nažalost preminio i tako dalje. Meni je Bog ispunio želje, bukvalno kako, znači, meni je srce puno bilo ljubavi, bila mi je želje i Bog mi je ispunio. Ja sam luto i tražio sam na Instagram, lepo sam se bukao na gradu i tako dalje. Prođeni 3-4 dana, meni vlada, moj najveći, moj drugar, veliki pozdrav za njega, pošalji mi poruku, je moja drugarica, hoće sa tobom da bude, vidi brate šta je ovo ono, budite zajedno. Mi smo dopisivamo se drugari moji, da li 2-3 nedelje i tako dalje, pa smo se poslije odlučili da se upoznamo i tako stvarali smo vezu. Naravno, problemi su se stvarali tu, kada naravno viđali smo se svakog vikenda, naravno meni Sandra mnogo nedostaje, mnogo fali i tako dalje. Kako prolazi drugari moje vremena, tako sam više želio nju nego sebe, bukvalno želio sam što više da provedem vremena sa njim i tako dalje. Ne prođe ni 5 ili 6 mjeseci, ušali smo neke odnose, idemo seksualne odnose i tako dalje. Ja joj nešto da stvaramo, pa je zaprosim i tako dalje, ali prekinuli su nam i obe stvari, i veritbu i seksualne odnose. Pokušali smo 2-3 puta, ali više nismo smeli, jer smo zabranili nam socijalni rad, da ne ostane trudno jer smo se plašili da ne bi ostavio, mislim ono. Tako dalje, drugari moji, nažalost, nismo uspeli ništa, ja i ono. I tako ono, nije znala da izvraća ljubav, nije znala da bude pažljiva i tako dalje. Ja sam slagao bukvalno slagalicu sve do sad, bo nisam shvatio da ja i ona nismo jednostavno jednog za drugog. Jer nije imala ponašanje kada sam je prvi put skupili muda, ja i ona da dođe ko meni, jer ni to nismo smeli i tako dalje. Nismo smeli ništa bukvalno, pa vi vidite koliko to boli i koliko ono utuđenje bilo na meni, koliko sam bio ljut i ono nevjerovatno, znači šta mi se događa u mom životu, bukvalno. Nije imala uglavnom ponašanje ni u kući kada sam je prvi put vodio, nije imala ponašanje ni u ulici, nije imala ponašanje, nije imala poštovanje na starim osobama, niti ni samo nije imala ponašanje. Nije mi dala to neko poštovanje i tako dalje. Uglavnom nismo bili jedno za drugo, ni ona, kupio sam je lančić ili kako se zove, za ruku sam je kupio taj džavol, jer ne mogu se setim kako se kupio, sam je krst da nosi oko ruke, nije je tela. Mi smo spremni, ja i Hrišan, ne znam za Hrišane ostali, ja sam spreman da ostavim svoje devojke nego da ostavim Isusa, jer ko neće da pihata u svoje srce Gospod Isuse i krst da nosili tako nešto, jednostavno nije ta devojka za nas i Bog je uzo. Naravno da tu su razlog i moj otac i ona, jer devojke su normalne su devojke da tokom ciklusa da dobiju menstruaciju i PMS i tako dalje, nekoliko puta smo reskinuli radi toga. Nažalost, dosta ljudi ne shvati, dosta ljudi i mlađim osobama i muškarci se ne žene radi toga, braćo moje, jer devojka rodi, ima motivaciju i zato se dosta njih ne žene i zato nemaju hrabrosti. Drugari, i zapravo pričam za muškarce. Mi, nažalost, to nama se pada tereda, mi malo da pročitamo, da čutimo god ona ima taj ciklus, god ne prođe, tako dalje, taj osjećaj. Nama te teret sve prođe jer
mi smo tu koji će da stvaramo ljubav, mi smo tu koji će da stvaramo porodicu, koji će da, da pokrećemo tu priču, da pokrećemo vere, da pokrećemo brak, da pokrećemo sve. Žena je eto tu samo da olakša tu niz godinama kad vidi da, da mi želimo se ozbiljno sa njom, ako vam neće sa vama, neće da vam olakša, bit ćemo sve teško, teško, kao što i meni. I tako, tako dalje. To je neki moj savjet, znači da malo pročutite, da god ne prođe moja. Moja je, hvala Bogu, dobivala. Ne mogu se setim, posle dva meseca, tako dalje. Pa, posle dva meseca, ali posle tu nekih problema, dosta sam i neki, čak i neke fetiše, drugar, čudne fetiše. Volela da je pipa za grudi, volela da je pipa za guzu, da je štipa, napravio sam i pesme kod toga. I sve to neko misle da je u moje glavi, da sam seksualni manigl i tako nešto, nije drugari moj, ima pesma, tu ću da ostavim ako nađem tamo, jel? Nije vraćao, to je nešto sam doživao od nje. Inače, devojka je bila jedna Sandra, ali i više njih bila. Bila je druga osobine, druga peri, raskidi, znači drugu, sopstveno, kod da nisam bio sa jednom devojkom, nego sam bio sa jednom devojkom, bukvalno. Ne, sa 10 njih sam bio zapravo, ali bila jedna Sandra, ali kuda sam bio sa 10 njih, sutra dan nisam mogao da očekujem šta ću da doživim od nje bukvalno. Tu je prosto jednostavno da skratim priču, da nam ne dužim mnogo. Mnogo sam prepratio za njom, mnogo mi nije zvraćala ljubav, nije znala da se trudi, nije ni tela, zašto, kako, šta je, ne znam. Ne znam. I radi Čaleta sam ja raskinuo zbog nje, radi Čaleta sam raskinuo sa njom. Nekoliko puta rekao sam joj kad je dobivala i raskinula sa mnom i kad dobio PMS, to je haos. Znači, to je katastrofa. Dobro je što me pozorila i kaže mi da budeš sa mnom dobar. Edisone, da budeš dobar sa mnom, da ne pričaš neke gluposti, odmah ću te, ubit ću te, kad pričaš kod tebe, ubit ću te, kako mi tako mi govori. I meni se to nekako, sve sam nešto naučio, naučio sam i lekcije, naučio sam svašta nešto za celi svoj život. I dosta sam tu boli bilo i tako dalje, raskinuo sam radi Čaleta i tako dalje. Možda nije bilo suđeno radi toga što nije trebalo da prihvata Isusa u svoje ime i tako dalje. Pravio sam inače pesmu tome, to će da pre toga da bude ova pesma koju sam pisao i tako dalje, koju sam repovao i tako dalje, koju sam pravio. A uglavnom, to je ta Sandra koja je eto, koju smo snimili nekoliko puta. Najpopularniji video moj u ovom YouTube-u jeste kada si mi zaprosio i nekoliko puta sam snimio neke pesmice, neki video, to su stare klipovi, bili 2001. početak, 2002. čak. Jako stare klipe koje sam obrisao, koje nisam želao sećanje da imamo o njoj, nisam želao nikakvi kontakt više i tako dalje. Pravio sam zadnji video, to je ovaj video koji sam zadnji pravio kada sam saznao da mi prevarila sa najboljim prijateljem Đoletom, znači koja sam bio sa tim smrdimkom, sam bio 3 godine u tehničkoj školi koju smo završili zajedno za Maši Bravara. Ne mogu da verujem kakav peder je spao i kakav se lječina, znači ne mogu da mu opišem to. Najviše me bolilo jer te drugar da ti izdaje, da ti nužu leđa za bodi. Znači, verujte mi, svašta sam doživio od nje. Znači, i nema da vas čudi što toliko pesmi izbacujem. Znači, meni ne treba da napišem stih ili tako nešto. Ja sam nepunih 17-16 godine, osjetio sam problemima u svojim leđima, osjetio sam duhovni teret i osjetio sam teret na moje leđima i tako dalje, koji je sve uzrok moj otac i tako dalje, koji sam radi nego išao u zatvor i tako dalje i ono. To mi nešto nije briga, jer da nisam ušao u zatvor ne bi učvrstveno mi se mude, tako da kažem. U zatvor sam i bilo samo škola i tako dalje, ono, zatvor mi nije toliko nešto promenilo. Iako jesu, samo sam učvrstveno družari moji i shvatio sam da je sve ti je, mislim, država je naša kukuna, moram tako da kažem, jer brate mi je sistem jako loš oko nas i ne znam, znači, dosta sam pokušavao i sa njom, bukvalno, i zato sam upao, zato je čali mi se peni na glavu i sa devojkom sam imao pre isto probleme, radi toga sam iskoro raskinuo i tako dalje. Ali meni je bilo za nje kada mi se popnem glavu jer sam imao toliko probleme, toliko sam imao prisutak, znači to je čudna energija. Znači onda mi je olakša, znači da mi skine neki teret sa leđima, on mi još gura teret na moje leđima i da mi bude što teže i teže i teže.
I radi toga sam i počeo da pijem zbog čalite, jer jednostavno ne mogu, znači ne znam šta da radim, da se ubijem ne mogu, znači ne mogu da izdajem Boga i tako dalje, jer mi dao život i neću da radi čaleta, da izgubim svoj život i tako dalje, jednostavno, eto, malo ću da pijem, jer radi Sandre sam izgubio volju i za Ariano Grande, jer sam shvatio da meni zapravo treba ženska osoba koja će tu da bude, mislim, ne ženska osoba, mislim, naravno ženska osoba, ne muško, ne da ti Bože, što pričam ja, uglavnom, meni treba, ne Bog, ne znam, osvetitelj ili tako nešto, meni, nemam ja neke probleme koje ne mogu da se rešavaju, znači to hoću da kažem, problemi se rešavaju kod mene, samo sa ženom, znači, meni ne treba Bog da mi neke probleme rešava i tako dalje, jednostavno, kada sam bio sa Sandrom, shvatio sam da je lepše imati pravo da možeš da zagrliš, da možeš da ljubiš i tako dalje. Ne da gledaš u sliku i da buriš da ti spadne oči potpuno. I radio sam se iskreno od snova sa Sandrom, sad jebala me Sandra što je povinju. Sa Ariano Grande, evo ja čisto mi zabravio. Znači ja treba da se lečim. Uglavnom, ja čisto mi zabravio. Nemam neki vibe kada ih gledam, nemam nešto motivacijski za treningu više, nemam totalno više ni za vojnju, za životom. Sve mi se to nekako osjećanje promešalo, mi se shvatio sam činjenicu da dosta je bilo, ali opet nisam spreman, znači naravno će to da traje 2-3 godine sigurno, ono, jeste lepo imati devojka, ali brati mili, 21. vek je ono, meni je paranoja, sam čak dobio devojaka kada sam trenirao u Papazovcu i tako dalje. Su devojke bukvalno su, znači skakale su na moje leđima, popile su se na glavu. Katastrofa. Jer sam totalno bio ono mlad, znači moja mladost prošla, znači moj odar, otišla je ona. Nemam više moje mlade, znači sad sam ono malo postario pa vidi devojke, znači ne, hvala Bogu da to ne prilazi, ja ne mogu da shvatim da sam ono staro čovjek, znači imam svoje godine i da neće klinke više da mi prilaziju, znači ono, ajde su svesne činjenice. Opet ljudi mi jebaju da smate, uglavnom drugari moji, to bi to bilo, ne znam šta vam mišli da vam ispričam, ajde sam ispričao, znači to je to, to je ta devojka Sandra koja mi povedila i Ariana Grande krivo ili tako dalje, jednostavno neću da te čujem više od njoj, jer vi mi stvarate da mi posjećate na tom, na Sandrom, jer ja sam je taman zabravim, ali vi mi pišete mi komentare koja je ta devojka, koja ti je namosila bol, i ovi tiberi koji me prozivaju tamo vamo i pričaju neke gluposti koje ne mogu da shvate, da mi Ariana Grande nije zvraćala ljubav, da Ariana Grande da ovo, da Ariana ono, znači opet jebote, nisam svestan. Zapravo mi smete to kad pričate za Arijanu, majke mi. Nadam se da će prestati to, jer ko prvo stvarati mi bol, ko prvo stvarati mi svećena, da se sećamo u Sandrom i tako dalje. Želim da zapravim sa tom devojkom totalno i zato sam brisao klipa, mislim, nisam je iskorišćavao za plege ili za lajku i tako dalje, za subscriber i tako dalje. Jednostavno, dragi moji, želao sam da se prekine to, želao sam da se do konačno da završimo totalno sa tom devojkom i totalno da zabravimo. Uglavnom, drugari moji, tako da, drugari moji, to je to, znači pričali smo neke gluposti malo ovo ono, naravno vi se lajkujte i subi se na kanal ako mi se svidjelo i napišite neki komentar šta mislite to ovo i nemojte, drugari moji, više da mi pričate tako dalje, želim da popunosti da zabravimo tu devojku i tako dalje, naravno pazio sam sve neko notare, ali pogotovo država ali socijalni rat, popišam se na život, čao! Sobom ko nikad na me